dobar dan i dobrodošli na najavnu konferenciju predstojećeg jesenjeg AKB-a Festivala zdravlja. Doktorka Mima Fazlakić kao direktor festivala, zatim Aleksandar Tuturić koji je brand supervizor kategorije voda iz kompanije Knjaz Miloš, koja je generalni sponsor AKB-a Festivala zdravlja. Zatim Marija Radivojević iz predstavnica kompanije IMRT, zatim Spaso Sredanović, direktor CryoSave-a, doktorka Nada Macula kao jedan od centralnih promotera Festivala zdravlja i PR Festivala zdravlja Nemanja Velikić. Dobrodošli na konferenciju za štampu za naš šesti Festival zdravlja. Veliko mi je zadovoljstvo da kažem da, evo već mogu da kažem da trajamo toliko dugo, jer kada je to počinjalo bilo je samo lepa ideja, a sada smo svi na jednom zajedničkom putu već stvorenog brenda Alfa Vila Festivala zdravlja. Dobar dan, ja sam Aleksandar Tutulić iz kompanije Knjaz Miloš, hvala vam što ste došli danas. Želim da izrazim zadovoljstvo što se nalazimo u ovako lepom društvu, što je jako divno društvo Ileka i CryoSave-a i drugih sponzora. I veliko je zadovoljstvo što zapravo Aqua Viva od samog početka podržava Festival zdravlja, dakle već šesti put za redom. Drago mi je što ovom prilikom mogu da potvrdim učešće kompanije IMRT na ovogodišnjem jesenjem Festivalu zdravlja. Kao dugogodišnji partner Festivalu zdravlja i ovogodišnji zlatni sponsor, kompanija IMRT svojim kontinuiranim radom na unapređenju kvaliteta proizvoda daje svoj doprinos promovisanju zdravog načina života i zdravog izgleda. Ovom prilikom bi se još jednom zahvalila organizatorima i svima vama što ste došli danas da prisustvujete i ovom prilikom uveličite neke hvala. Spaso, izvolite. Dobar dan svima i od mene. I kraju se kao i ja bilo učestvuje od samog početka ovog festivala, početaka Festivala zdravlja i to nam je veoma milo. Važno je znači, da naglasimo da će na ovom Festivalu zdravlja najviše reći biti o očuvanju i unapređenju zdravlja najmlađih generacija. A najmlađe generacije, baš najmlađe su i klijenti naše firme, pa nam je i zbog toga posebno drago što je to tema ovog festivala. Na ovom festivalu će posetioci od najeminentnijih stručnjaka moći da saznaju mnogo stvari o unapređenju i poboljšanju svog zdravlja i zdravlja svoje porodice. Eto, pozivam sve još jednom da nam se pridruže na festivalu i dobrodošli i od nas. Hvala. Hvala, spasim dr. Nadu, izvolite. Ono što naravno moram da kažem, da dopunim, ne znam da li je pre mene neko rekao, da jeste fokus mladi, ali ne smemo zaboraviti ni onu ciljnu grupu koja su roditelji i oni koji su bake i deke. Naravno i za njih ne smemo ih izostaviti s obzirom da su oni nekako sredoveči, da tako kažem, i najmnogobrojnijem broju, da tako kažem, dolaze na taj festival. Ne smemo im ih izneveriti, moramo imati teme i za njih, pa nekad dok budu neke teme, možda i na kraju predavanja ili tako, tek toliko da kažemo da ih nismo zaboravili. A u samom programu i dešavanjima tokom godinog Festivala zdravlja će vam reći Nemanja Velikić, naš PR. Jeste, meni to je najteži deo sada zapravo, jer je veliki program, dva dana, jeste možda malo, ali je program bogat. Najprve se zahvalim svima vama što ste došli u velikom broju, bilo bi nas još više, ali sezona godišnjih odmora učinila svoje, pa eto ne možemo prosto da se skupimo svi koji smo u cijeloj ovoj organizaciji, a i u podršci Festivala zdravlja, vidimo neka nova lica što mi je posebno drago, i među našim dragim sponsorima, a i među novinarima, promoterima. Glavna novina jeste da se selimo iz Doma vojske, dakle ovaj šesti festival otvara neku novu priču, u pitanju je Makedonska ulica, Dom omladine, dakle petak i subota, 21. i 22. septembar od 10 do 20 časova, šesti Festival zdravlja Aqua Viva. Hvala vam što ćete preneti ove sve informacije i poruke putem vaših